Da li vam se i koliko puta desilo da vam neko nešto kaže, totalno vas buni i ne znate šta da mu odgovorite? Da li vam se desilo da vam neko nametne nešto svoje, a da vi to niste ni primetili? Da li vam se desilo da vas neko laže, a vi niste znali da vas laže? Da li vam se desilo da želite da privučete nečiju pažnju i dobijete razumevanje, ali niste znali kako? Da li vam se desilo da ste poželili da ste dobar govornik, ali znali ste da to još uvek niste? E pa onda dobrodošli na naš trening komunikacijskih veština, koji se sastoji od 7 radionica koje se mogu pohađati sve zajedno ili svaka za sebe. Potražite svoj vodič kroz trening. Vidimo se! Ćao!